Moj omiljeni pevač je Đorđe Balašević. On je preminuo 2021. godine. Tada sam imala 21 godinu i bar duplo više izgovora iza sebe zašto ja to ne mogu da odem na njegov koncert. I uvek je naravno to bio neki apsurdno loš izgovor. Znate, nije pravi trenutak, a nemam s kim, predaleko, pa preskupo i sve ostale gluposti. I onda bam! Nestade on i nestade sa njim i svaka mogućnost da uživo svedočim ovom čudu od čoveka. Ali nije ovo tužna priča. Ovo je velika lekcija. Svi znamo da se nedavno pojavio jedan mladić koji još nema ni 21 godinu, koji bukvalno za čuda leti, a poletao je sa njim, rekla bih, ceo Balkan, ali znajući da nas ima svuda po belom svetu, dozvolit ću sebi da kažem da sa njim leti i ceo svet. Naravno, prvo sam lupila par izgovora kako ja to ne stižem, kako je daleko, kako se datumi ne poklapaju, bla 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 bla. I onda sam lepo lupila jedan sebi imaginarni šamar, kupila kartu za koncert u areni, sela u auto i pravo iz Italije krenula za Zagreb da svoju dušu počastim vedrinom. Jakov mi je negde usput šapnuo da neću spavati. Mislim, ko sam ja da se tu bunim, pa se tako nisam zadržavala u Hrvatskoj, već sam se vratila nazad iste noći, ponosna na sebe što sam odlučila da se konačno manem izgovora, malkice umorna, ali više nego zahvalna na lekcijama iz prošlosti i uspomenama koje ćemo, ja uopšte ne sumnjam, živeti još dugo kroz budućnost.